imaće veliku podršku večeras. Luna Đegani je odlučno krenula u osvajanje domaće publike sudeći po dosadašnjim nastupima koje je imala u Makedoniji, Austriji i Nemačkoj, odlično je počela. Ipak večeras je pred njom veliki izazov jer će prvi put nastupati u svojoj državi, tačnije u Smederevu. Marko Miljković nam je na sajmu medija otkrio da će on biti na ovom nastupu s njom, zbog čega smo ga pozvali kako bismo saznali kako teku pripreme za večerašnji nastup. Putovanje u Pariz ostaće im u lepo sećanju. Baš smo se lepo proveli, napunili smo baterije, svakako da je ovaj put imao svrhu, a grad će nam ostati u sećanju jer je prelep, otkrio nam je Marko. On do sada zbog svojih obaveza nije mogao da je prati na nastupima, danas će prvi put pratiti i biti podrška na nastupu. Luna je spremna, pune energija, ja ću večeras biti njena podrška. Javili su se još neki ljudi koji će možda ići sa nama, ne mogu još ništa da kažem o kome se radi jer ništa nije još dogovoreno, rekao je Miljković i dodao da Luna sa nestrpljenjem očekuje nastup večeras i da nema tremu, a mi možemo da je poželimo sreću i dobar provod.